mali i on mnogo da bi sad razmišljali o nekoj budućnosti. Bitno je druženje. Sama situacija je trenutno na Kosovu, kao što znamo, kakva jeste, kako trenutno rade ovde škole futbala, trenutno kole u futbalskoj OFK DIF-u. Trenutno trenira za OFK DIF. Ovim putem se zahvaljujem direktoru kluba Nemanju Bulatovići na saradnji. Bilo je trenutaka kada i Zvezda i OFK DIF učestvuju istog dana u istom terminu na turnirima, pa je direktor ustupio, naravno idemo za Crvenu Zvezdu, DIF oslobađa svog igrača, inače je Kole kapiten u generaciji 2011. Jedino što me muči, to je bilo pre godinu dana kada je Kole trebao da ide na pripremama u Sloveniji. Kao što znate, mi na Kosovu pasoš nemamo, taj da koreći bezvizni pasoš, porodična uprava. Usledili su problemi u Prištini. Imao sam mnogo problema što se toga tiče da rešim problem, to je da dobijemo vizu da Kole sa Crvenom Zvezdom ode na pripreme u Sloveniji. Nekim mojim trudom i moje porodice nekako smo to uspeli da završimo to. Kole je bio na pripremama sa Crvenom Zvezdom u Sloveniji, to je bilo prošle godine. Sve je to završilo i dan danas imamo taj problem, kao što sam rekao, sa pasošom. Nikako ne postoje šanse da ja to završim sam. Pored njega imam i troje dece, tako da veliki su troškovi što se tiče svega ovoga. Odlazak, sam odlazak u Beogradu, znači kao što znamo, treba sipati gorivo, sam trošak, put, ono. Kao što znamo, mlađe generacije niko još uvek ne finansira, tako ne i Crvena Zvezda, ali ja sam tu da se trudim i zalažem koliko sam u mogućnosti da to njemu izađem u susret, jer vidim da on to voli, želi da igra fudbal i verujte mi, sam odlazak na stadionu omladinske škole, kad se pojavi, kad vidi sam onaj deo tamo tribine, boje crveno-bele, inače navija za Crvenu Zvezdu, mene to oduševljava, tako da se uvek trudim da njemu izađem u susret, da mu to priuštim, da on uvek ode na turniri.